Evo ljudi, idemo novi vlog, idem s mamom u shopping, prodavnicu, kupio sam sve ove stvari, mama će sad to da idem se kući. Možeš ti? Muš ti to. Kako se majka voli pustiš fino da nosi, da ostane u formi. Jer ako sve nosiš, onda izgubiš na formu. Znači ovako ostaje mlada. Vidiš li šta smo radili na GTR-u ili ne vidiš? Ovo. Koje? Ovo. Kukulele, šta to? Šta to? Kukulele. Aha, stane ovo. Gledaš li ti moj auto ikad? Ovo. A, da. Bože, sačuvaj, kaže Felne urađene prvi put kad sam uzao auto. Kako se čini? Šta okej, vrikni, reci wow, Nikola. Ma daj, Nikola, brate. Ovo je odrađeno, odradit ćemo neke full sličice, pogledajte kako je bolje upo ovaj, kako je BIP uradio, doktor najveći. Opali smo auto da se slažu obje folije i sutra idemo na Karmit. A sad ja ovo da zašarafam RX-7, sve što imam. Vidjeli ste ovo već, foliju u prošlom vlogu. Sad ćemo da je skockamo čiste, da je skockamo unutra, pošto kao što vidite vrata tamo je vam. Da skockamo unutra, da je vodimo sutra, da sutra tamo pokažemo. Iako nije gotova, ali da ljudi vide RX-7 uživo, jer mislim da ovdje niko nikad nije vidio RX-7 uživo. Ja mislim, ne znam, ali većina sigurno nije. Da im pokažemo, malo da otvorimo auspuk tamo, da se provozam. I također, pogledajte ovo. Auspuk, gledao si sija, brate. Boja je rekao da hoće da uradimo vlog kako ja dođem u njegovu garažu i radim i budem njegov radnik. Znači izmaltretirat će me pa kao već znam, ali snimit ćemo to. Ja sam mrtav umoran, spao sam 3 sata, dođeo sam 4,5-5 sati. Tamo sam bio 4 sata dok smo radili foliju. Isplanirali smo za ovo auto novu foliju zajedno sa karbon haubom i krovom. Pogodite koja folija i koja boja ide na njega i onda ćemo da vidimo, možda i se i predomislim, poslušam nekog od vas ako budete imali bolju ideju. A onda ću vam u sljedećem videu reći koja je moja ideja. Kaj, ajmo izbaciti Mazdu. Da izbacimo Mazdu, da malo šarafamo oko nje, ali prije što krenemo da šarafamo, praću jedan trening. Mi je majica nova, Vanja mi kupila majicu, kaže non stop si u crnoj i zelenoj i širokoj. I kupi normalnu majicu da nosiš i već se osjećam kao peder. Ne, zaboravio sam da maknem. Gledamo, neće moći paliti auto. Dobro, nastruje nešto. Uspjeli smo! Ljudi, uspjeli smo. Ne znam da li da se sastavljam sada i da vraćam sva vrata, ali sad izgleda brutalno. Pogodao s ovom tablom, sam treba sve očistiti naravno, treba staviti cover tu. Ima posla, sad ćemo se bačimo na šarafanje, na peglanje. Nažalost nisam mogao da snimam, ja radio trening i Sajo, kralj, došao kao u fazonu sutra je mitov, ono glupo mu da idem sa autom bez table, kao da tabla ne radi. Gledajte ovo. I gledajte sad, sve radi, gledajte ovo. Samo da očistimo sve i sutra nam mi da bude ono wow i volan je ono skockan. Presrećan sam, Sajo je doktor majke mi. Odem završi trening, čekam Bolta da dođe. Neće vam snima kako to šarafamo, to je šta. Sat vremena možda se zvratimo zvučnik i oboje vrata da očistimo. Inače vam snimati od ujutro kad krenemo put, čitav mit i sve što se bude dešavalo, lako noć. Ljudi moji, 12 uveče, evo da vidite. Sve vraćeno, očišćeno, tabla radi, stavljena, očišćena, izgleda brutalno, od vani isto. I stiglo je Air Rex Digital Air Suspension. Znamite, to je digitalno. Za, koji auto? Golf 5 GT. RX-7 ustate. Ovo ostalo, pojma nemam šta je. Znam da je jedno nos. Evo ja ti ispadne kralj, inače, ovdje smo mrtvi. Ovo mu je ratno za amortizer. Nije na plin. Za vazdu. Da. Ovo ću u gepek da stoji i ispred ovoga akumulator. Kako će da izgleda ljudi? Bolešnje ti izgleda kao stavimo. Low glow, ovo nam je za ispod auto, ono što smo bili nalijepili pa je bilo sranje. I ovo mi je Dragon Garage poslao poruku, rekao kako on kupio ovaj low glow, da mu je bio super, da probam. Ja sam i to naručio u jednom od narednih videa. Recite samo koji auto stavimo. Hajde, ništa idemo na Karmit. Pa ljudi, kucajte, da hoćete da otvaramo amortizere, da vam pokazujemo ugradnju, sve da vam snimamo detaljno. Low glow na koje auto? Glow. Možete imali malo glow sad. Malo da ja tebi glow. Ništa, vidimo se ujutru. Ljudi, čao. Dobro jutro ljudi, 9 ujutro, evo idemo po Boška, to jest ne, idemo ovoga sve na šlepu. Bošić nas dovede, pakujemo ostala 2 auta, malo ćemo da ispoliramo ovo pozadi sad. Vidimo može li Bole to malo maknuti ili ne može. Da, mi je rekao samo, brate, nosi vas da onaj protipožarni, pošto ovo što voziš je rizik. Ali GTR sad kad sam izlazio iz kuće i kad sam ga vidio kako izgleda s ovim blatobranima, znaš kakav mu šmek daje. Masa je natovjerena, evo je i Vanja. On je nervozno
što je lijepo. Besna sam. Idemo do pekare. Idemo. A vas ima malo goriva, M5-ici pali ovaj vazda pun i na put, ja pokupimo 2 turice. Ljudi moji, bez obzira koje auto mu dam, znači jednostavno je uvijek sporiji. Sad ćete vidjeti, nema on taj osjećaj za velika auta, za brza auta. Nažalost, ljudi ne mogu snimati i vozit, ali Vanja je već u crveno, sad ćete da vidite kako je izgorila. Znači, Boli izlazi iz auta, vrišta će i govori kao Vanja je već popizdila na tebe šta radiš. Gdje si, mačkice? Hello. Ganđa, si dobro? Tebi mačka. Boli izlazi iz auta i govori kao Vanja ti je u žuto, blizu crveno, ja je popizdila. Jel tu ulaz? Kupila sam mu pogled. Kupila sam ti pogled. Ovo si mi kupila, hvala. Ajde, majka, se zove, moram dobar car meet Bruka, svaka čast ovom momku što organizuo. Ako želite, zapratite ga na MNE Cars. Lik samo izbacuje sva auta, izbacuje šta god spotuje i organizuje sam ovaj meet ovdje. I zaista je bilo mnogo ljudi, mnogo auta, nažalost jedino. Ljudi je bilo puno, ali jedino nije bilo istuniranih auta, bilo je kupljenih auta od one auto kuće Osmanagić, ali nije bilo kupljenih istuniranih auta, ono da je neko nešto skocko. Vidim da je uglavnom sve stok, tako da to mi je jedino žao. Bilo je lijepo, zaista je bilo lijepo, idemo nešto da jedemo. Hvala svima koji su bili, koji su se javili i stvarno je teško sa svima se slikat. Napravili smo malo i zezanje i vruće je dosta, tako da. Sa trubačima, ali stvarno je bilo lijepo i svaka čast momku, svaka čast za sve. Mala vožnja, idemo sad do Porto Montenegra, malo karting i mislim idemo kući, to je to. Nadam se da vam se svidio kratak vlog, 10 minuta. Ja sam ponio samo jednu bateriju, imamo samo 20% baterije. Znala sam, tačno sam znala. Mi krećemo, ja govorim, Bole, tu reku 100% nešto zaboravio. Samo jednu bateriju. Da, i zaboravio sam i ljudi uživajte. Stvarno Bruka, iskreno.